Atraktivna brineta Tamara Milutinović zablistala je na festivalu u Vrnjačkoj Banji, preplanula, odmorna i spremna da odgovori na sva naša pitanja. Osim što dobro vozi auto, pre par dana je pokazala da se odlično snalazi i u vožnji traktora. Da pa jeste videli vi ljudi, ono! Pa ja kao da sam u traktoru rođena, majke mi. Ono je bilo fenomenalno iskustvo. Ja sam se dogovorila danas sa Urošem Živkovićem da ćemo mi da kupimo jedan traktor po pola. Kako ćemo da ga podelimo, ne znam. Tako smo zove, pa skupio traktor, kako tako, zašto po pola? Pa nismo radili. Pa kakvi nastupi, čovječe, godinu i po dana nisam radila. Pa ceo, jok nego pola. Pola on, pola ja. A znači li to da kada Kaća Grujić bude pravila svadbu, upravo da će to biti njeno prevozno sredstvo? Da će da uđe sa traktorom na svadbu. Ali belim. A hoće li ona voziti traktor drugi dan, kada se ponovo bude išlo po mladu? Ne znam za tu priču, šta je? To su neki običaji. Toga nema kod tebe. Ne znam, to u mom selu nema. Ne potičemo iz istog sela. Ne, pa ne potičemo. A pa ja ne potičem iz tog sela, izvini, ja sam iz Kuršumlije. Ja potičem iz Kuršumlije, ja sam samo došljak u Rušnju. E se došlja kaže, tako je. Ovih dana u medijima se šuškalo da je njena drugarica Katarina Grujić trudna, te smo mi to ipak želeli da proverimo sa njom. Ja ne znam odakle vama ta dezinformacija, Katarina Grujić nije trudna. Međutim, nismo mogli da zaobiđemo i to da smo došli do informacije da će upravo Tamara biti kuma na venčanju, pa pogledajte njenu reakciju. Kuma na venčanju? To neke tajne za mene se kriju, pošto ja za to čujem prvi put, ali bih... Volela, eto, iskreno bih volela, stvarno da krunišemo naše prijateljstvo jednim takvim činom, tako da bila bih, mislim imam toliko, imam jedno 3 ili 4 kumstva, tako da volela bih. Potom smo se malo prebacili na njenu svadbu, ali i na to koga bi ona od kolega odabrala za kumu ili kuma. Od kolega? Pa Katarinu ili Andreanu ili Mladenović, koji ne mogu da se odlučim za jednu osobu, zaista. To je teško pitanje. Bila je iskrena u razgovoru sa nama, te nam je priznala i da li ona mašta o svom venčanju. Kao i svaka žena, pa mislim. Je li ovo belo flutira nešto? Evo je moja pesma. Ovo je pesma, specijalna. Kao da su znali kada treba da počne. Belo ne sluti ni nešto, ne. Trenutno ne. Zaljubljena je i srećna. Što je, kako i sama kaže, trenutno najbitnije. To znate, to sam priznala, je li tako? Jesam, uživala sam. Kako je nova ljubav? Predivno. Prelepa, pa vidite moj osmijeh, mislim da on govori dovoljno, ali tako? A ono što je najbitnije jeste da se ja smijem. No, ono što je najbitnije jeste da sam srećna, da mi je lepo i da uživam u tome i stvarno je divan momak i srećna sam što sam upoznala jednu takvu osobu u životu. Fotografija sa njenim izabranikom napravila je pravu pometnju na društvenim mrežama. A evo šta nam je pevačica rekla povodom toga. To je bio prvi put u životu da sam okačila fotografije sa svojim momkom, nikada. Prvi put. Tako da to dovoljno govori o svemu, ali tako? Da li to onda znači da će ona biti u prvom redu kod Kaće za hvatanje Biedermajera? Ja sam već uvodila taj Biedermajer jedno 10 puta da sad ne znam šta se dešava. Da nije to neka kletva. Ja se pitam. Samo kratko je odgovorila i priznala nam čime ju je Darko osvojio. Očima. Dovoljno je. Putovali su, uživali i nas je zanimalo koliko je on romantičan. Pa kako može da, kako noć može da bude pored mora? Mislim, ovo je romantično duše. Jest. Pa ne može sa mnom neko ko nije romantičan. Zbog svog angažmana on trenutno živi u Rusiji. A nas je interesovalo koliko je teško pada ta udaljenost i ljubav na daljinu. Pa ovo je prvi put da smo se rastali, tako da ćemo videti. Tek je prošlo 3 dana. Koliko ste poruka razmenili? Novo. I video poziva i poruka i sve. Ipak je on mlad, atraktivan i zgodan. Pa da li se kod nje u nekom trenutku javi doza ljubomore? Nemam apsolutno razloga, stvarno. A pošto je sve idealno na ljubavnom planu, morali smo da saznamo šta nam to novo priprema i kojom pesmom će nas uskoro obradovati. Stiže nova pesma? Da. Ne znam. Ne znam, ovo je stvarno, zato što nisam bila tu i nisam stigla da je snimim, a imam nešto već nasnimljeno, tako da trebam preko sutra da odem do studija i onda ću znati neke više informacije. Ako među vremenu ponovo ne odeš. Pa idem uskoro.